Dragi naši, svi koji ste do sad niste pretplatili, imate priliku. Pretplatite se na naš kanal i pogledajte naše pozitivne videe. Pozdrav. Pozdrav. Eto, ljudaki, Kogica je pročitala nešto o Trsatu. Sad se idemo na dva mala prošetati. Da, malo sam gapila. Kaj si? Pa sam skoro pala malo prije, ali dobro. Pa dobro, i ja sam pa skoro otišao i sa TV-a. Idemo malo po stepenicama gore da vidimo koji su ovo kipići. Ajde, ja ću biti od dola. Sad. I kaj to je? Je li Gogi? Ne, ovo su ti ko je podigo. Idemo. Pa idemo dalje. Pa mogu se si tu popet, ali dobro. Da ne bi došli tamo do kraja, ne mogli dalje. Pa dobro, evo, sad ćemo se malo prošetat, pa ćemo vidjeti šta je i gdje. Eto, ljudi, kada vam velimo, šećemo se lijepi dan. Gordana će malo... Po križnom putu, zapravo... Da, malo će Gordana... Bilo, sada... Eto, Gordana će malo o križnom putu, malo će otići obići... I tako, a ja ću vam malo okolinu posnimati da vi vidite gdje se mi nalazimo. Ja se malo ispričavam, još sam... Malo šmrkam? Da. Tako, bravo, u kadar je to taj. Recimo bravo, ljude kje su. Pa čuli su te kad ti kašljuješ, kad šmrcaš, kak šmrcaš. Da. Evo Gordana, šta bi mi mogli tu da snimimo? Mi smo tu sad na... Kaj? Šestoj postaji. Da, dim je... Pa smo išli krivim putem, ali dobro. Kaj od dola smo trebali krenut pa doći tu, ajte dobro, ajte. Kje sad? Od tamo od kod sam otišla na onaj gdje su oni kipići bili. To smo trebali. Kaj mi sad predlažiš? Ha? Čekaj malo, stani. Dobro. Stat ću. Moramo se vratit dole po putu pa na prvo, na prvu postaju pa proći sve. Dobro. Samo malo stani tu. Dobro, stojim. Samo vidjeti šta je ovo tu. Da, dobro sam rekla. Moramo se dole vratiti. Jel ti dole počinje križni put? Jel, jesi ti nekog zaboravila možda? Nisam, pa rekla sam ti siđi dolje. Kako da siđem? Pa prođi tuda. Dobro, ali ja ne mogu sam. Ajoj, Dani. Ne možeš sam po... A ne, pa ne mogu, da. Odi spat. Ajde, dolazi. Ne pokazuj prst u kameru. Dolazi. Ajmo. Pokreni se. Eto vidite, ljudi, kako ona ne vodi brigu. Kao ona je ta nekakva osoba koja pomaže starijim ljudima. Ona bi mene tu ostavila samo. Ne. Tako ti vodiš brigu o svojim koristima. Smela. Aha. Ti mene izvezaš malo. Pa da, moram malo. I gdje je prva postaja, ljube, i opet nema u kadru, molim te. Nemoj da lijepit ću te za ovaj čičak tu, tu ćeš mi bit. Da. Da. Sad idemo tu gore, po ovim stepenicama. O Bože, hvala ti. O Bože moj, što sam ja Bogu skrivio. Morate vući po tim stepenicama. Dobro, a kad moram.
Ajde pa. Tako. Evo ga. Koja je ovo postaja? Nadam da smo na prvoj postaji. Dobro. Ne tu, nego tamo. A koja je onda ovo postaja? I ovo je prva postaja, dobro je. Ovaj... Da. Dobro, onda... Ništa, idemo dalje. Prošetat, idemo dalje. Neću ništa. Komentar. Daj da vidimo, jel mikrofon samo. Dela. Dela. Dobro. Opa. To je lako. Jesi ti napio nečega? Pa ne znam, umoran sam, prijatelj. Umoran. Ajde ovako ste onda. Kaj sad pozdrav u ruku. Dobro, kaj ćemo tu sad reći? Evo, čekaj da malo to... Postaja. Vidiš onda, prima nas je Kriška. Čekaj da to snimim, čekaj. Dobro, to je koja postaja? To je druga postaja. A onda je ona bila prva? Da. Dobro. Okej. Da ti budem iskren, ja sam zaboravio za taj put. Tak da onda. Evo idemo polako prema trećoj postaji. Pa čekaj, to nije prvo redu slagano. Je. Je? Je. Ona je bila prva? Da. Ok. Evo tu smo na trećoj postaji. To je kaj? Isus prvi put. Mislim da je to Isus prvi put pada pod križem. Dobro. Idemo dalje? Da. Ha? Da, idemo dalje. Okej. Okay. Idemo dalje. Dobro. Sad će Gordana ovo pročitati. Isus susreće svoju svetu majku. Dobro. Hajde, Gogi. Čekaj, koliko ima? 14 postaje? 15. 15. Lidi ima 14, nije? Ljudaki, mi se malo isključimo trenutak. Evo nas sledi dalje. Idemo prema četvrtoj postaji. Tako je. Prema... Mislim da je Šimun Cirenac. Da, Šimun Cirenac. Dobro. Ne. Drugi pod križem. A zakaj da ne okreneš se glavom prema kameri, da nisi baš u s leđima? Pa snimaš postaje, ne moraš snimati. Pa dobro, moraš ti kad... Ok, ali moraš pročitati. Nosite jedan... Jedni vremena drugih. Da, Šimun Cirenac pomaže Isusu nositi križ. Peta postaja. Dobro. Vidiš, ovo su lijepe slike za napraviti. Sve ono, slikati čak sve i govori. Ono. Skoro ne moraš ni čitati. Da, šesta postaja, idemo gore. A to je gdje mene Gordana ostavila. Što nam te isti bilo. Veronika pruža Isusu ruku. Dobro. Idemo dalje. Eto. E, ljube moja. Volim te. Ja
da ćemo mi lijepo uživati. Dobro. I što s treći put pa da potižem? Da tamo po fotkama. Idemo polako prema osmoj postaji. Tako je. Idemo. Polako. Polako, ali sigurno. Danas, dragi naši, uživat ćemo u Opati, vidjet ćete što ćemo raditi. Biće slika uz more, ako nam vrijeme naravno dopusti. Kava uz more, šetnica neka uz more. I naravno, sve ćemo, ako nam vrijeme dopusti. I da se mi vratimo, mi gdje se trenutno dolazimo. Dobro. Evo nas polako i pred devetom postajom. Tako je. Lijepa je šetnja. Da. Eto, crkva zvoni. Čekaj, to je kaj, tu je... Misa, 11 sati. Tu je Isus spao pod... Treći put pod križem, je? Ne, tamo... da. Dobro. Reci, ljubi. Ništa. Idemo dalje, dobro. Da. Idemo dalje. Eto. Tu je šta, deseta. Deseta, da. Tu je šta. Mislim da je... Samo malo im... Kaj? Isto se razodjevaju. Dobro. Koja je sad postaja? 11. postaja. Dobro. Isto se pribijaju na križ. Dobro. To je zadnje, jel da? Ne. Ovo tu, kaj nije? Još dolje imaš, silaziš dolje. Sad smo na... Koja je to postaja? Isus umire na križu. Jesnika. Dobro. Ok. Idemo dalje. O, moja ljubav. Naravno. Ljubice. Tu sam. Čuj. Znaš, to je ta kamera. Aha. Aha. Da. Bilo li bi lijepo da se sa mnom u kadru. Dobro. Evo nam 14. postaje. Dobro. Isto se skidaju s križa. Dobro. I to je to? Ne. Ima još? Još ima, da. O. U, gadno puše, gadno. Još.
isto postajam, Isusa polož u grob i onda još jedna postaja 15. Isus uskrsno Isus. Evo tu je. E vidiš, ovo je baš fakat slikovito. Ono stvarno kaj je je. To je slikovito, sve lijepo napravljeno. To ne morate. Ajmo. To je ono kad smo vidjeli još dola, kaj ne? Da, sad se vraćamo onoj zadnjoj postaji kad smo vidjeli dole. Evo, to je to. Da. Isus se polažu na grob. Isus je uskrsnuo. Dobro. Znamo da si doistine uskrsnuo Božji sine. Da. Dobro. Okej. Eto ga. Tako, mi smo obavili jedno hodočaš 4 sata, zato što nismo bili na misiji, ali jesmo jedan dio hodočašća obavili. Tako bi se išlo i da jesmo na, baš službeno na hodočašću, ovo nije, ovo je manje hodočašće nego više ovak izlet. Ja, istina. Ljudaki, mi ćemo sad vas tu oprostiti. Da. I vidjet ćemo se možda još prije ulaska. Još idemo do zavjetne kapelice, da. Darova, pa ćemo možda tamo nešto malo vidjeti, jer moramo kroz klaustar proći, a misa je još, pa sad još počela, pa onda mi moramo. Se opraštamo. Ako budemo nešto, budemo vam javili. Da, mi se opraštamo tu, da. I vidimo se u idućem videu. Vidimo se u idućem videu.